Pitate li se nekad, odnosno da li ste se nekim pričali, ja znam da se svi pitamo, kada gledamo snimke onih velikih uragana po Americi, kako je moguće da im kuće tako brzo odlete i da sve bude kao sravnjena zemlja zbog vetra koji je bio na nivou neke naše jače košave. Takve stvari se dešavaju, nažalost, povremeno i kod nas. Setite se pre nekoliko nedelja onog sela u Banatu koje je skoro potpuno razoreno jednim malim tornadom. Te snimke iz Amerike uživo je gledao na licu mesta moj gost, koji je onda odlučio da, iako je fizičar, da se bavi malo inženjerskim poslom pa da pokuša da pronađe sistem gradnje koji je jeftin, a bezbedan, ne samo protiv vetra. Jovan Nikolić, moj gost, dobro jutro. Dobrodošli. Gde ste bili u Americi kad vam se desio taj uragan? Na Floridi, u Majamiju. I ostali bez kuće? Ja nisam, moja kuća bila vrlo jaka, klasična, da kažemo, građena od kamena, ali ove ostale, drvene, gde dođe prase dune, znate, ove iz bajke, ove iz priče, jednostavno kuće nestanu. Kad su uragani, kad su vetrovi jaki, to tamo sve leti. Samo stabilne kuće, stabilni objekti koji su rađeni sa betonom, koji su betonirani, koji imaju armaturu u sebi, one ostaju. Sve ono ostalo leti. 10 godina ste radili na sistemu gradnje koji je pobedio na velikom međunarodnom konkursu između 1200 predloga pronalazaka radova. Vaš je proglašen za najbolji. Upoznali smo vas na sajmu građevinarstva, snimala vas i naša televizija. Bili ste tamo i sa ljudima iz vlade Srbije, sa ministrima, zbog toga što ste napravili najjeftiniji, najbezbedniji način gradnje. U čemu je suština pronalaska? Suština pronalaska što smo mi prva ideja bila kako to da napravimo jednu kuću ili objekat koji se radi od montažnih elemenata i da se brzo sagradi, ali da bude stabilna, da bude izuzetno jaka. Kada smo to krenuli da razvijamo sa mojim prijateljima, inženjerima, statičarima i građevinskim inženjerima, naišli smo na jedan veoma veliki problem koji je vekovima se dešava, a to je takozvani ti termomostovi, hladni spojevi kod betona i kod gradnje. To je ono, znate, kada se snoji beton, pa imate buđ, vlagu i tako dalje. Dobro, to skoro svi imaju u stanovima. Kod nas toga više nema. Upravo smo tu postigli jednu od najznačajnijih, da kažemo, inovacija, gde toga više kod nas nema. I sada smo spojili više stvari korisnih, a to je energetski izuzetno efikasna gradnja, brzo se gradi i veoma sigurna. Ni požari, ni uragani ne mogu ništa. Te zemljotresi preko 10 merkalija mogu da oštete zgradu. Znači, pre toga ne. Tolika je seizmika jaka. Dobro, proračunato je u Srbiji takav zemljotres i ne može da se desi. Ne može, da. Šta je suština pronalaska? Da nam se, fizičar ste, pa me baš zanima kako ćete da nam prevedete na jezik nas laika za vašu nauku. Kako ste rešili taj problem tih temperaturnih razlika? Pa, sa jednom dobrom izolacijom, postavljenom na jednom pravom mestu. Ali je to ona izolacija koju ćemo da plaćamo 20 evra po kvadratu, pa da nam se odlepi, pa se naknadno stavlja? Ne, to kod nas nije moguće. Ta izolacija je u panelima. Znači, ona je hermetički zatvorena. Bilo, recimo, da dođe do požara. Što zna se da požar, kada je neki objekat u požaru i u vatri, ljudi ne umiru da su izgoreli, nego umiru zato što se guše od isparenja, od otrovnih gasova. Naša izolacija je potpuno zatvorena i ona ne može da šteti niti bilo šta da se desi sa, da kažem, ajde, ukućanima, ako se desi požar. Nakon požara mi jednostavnim potezom vratimo svu izolaciju nazad bez ikakvih pomeranja, bez ikakvih rada na građevi, ništa. Jel se prave takve kuće u svetu? Pa ne. Ovakve ne. I mi smo dugo verovali da smo najbolji u Evropi. Jer nam je to Lafarge dodelio tu nagradu na kojoj zaista se zahvaljujemo celom institutu i samoj kompaniji Lafarge od kojih imamo podršku po pitanju formula betona i tako dalje. Ali sad mi sve više i više saznajemo da smo mi najbolji na svetu, ne samo u Evropi. Jer sve svetske kompanije koje se bave ovakvom vrstom gradnje i na ovakav način daleko su tehnološki iza nas. Verovali vi to ili ne? Niko nije imao, kao i uvek nastaju dobre priče, poverenja na početku. Vi ste 10 godina sami finansirali i žrtvovali mnoge stvari u životu da biste ovu priču izveli do kraja. To je tačno. To je izgleda sudbina srpskih pronalazača. To je tačno. Ja nisam pronalazač. Mi smo samo dobili ideju i ušli smo u to jer smo svi, da kažemo, neke struke i velikog znanja. Imamo, da kažemo, znanje u prostima, kako se narodski kaže. Ali zaista je bilo teško.
bilo je problema, niko nije to razumeo šta mi želimo da napravimo, šta mi želimo da stvorimo. Sad kad smo stvorili, sad to počinje drugačije, drugačiji odnos prema nama, ali mi dalje idemo našom pričom, a to je stvaranje jednog srpskog brenda. Zna se da je stara Jugoslavija bila poznata kao graditeljska zemlja svugde u svetu, naročito Mediteran, afričke zemlje, istok i tako dalje. To je nestalo. Ja sad hoću da vratim sa mojim timom i sa mojim partnerom Nikolom Koprivicom, hoću da vratim taj stari imidž, ali kao novi srpski brend sa novom tehnologijom koju niko ne posjeduje. I mi smo tu zaista sada prvaci. Jedna kuća je u kojoj će ljudi živeti napravljena na području Beograda. To je ova kuća koju sad gledamo. Po vašem sistemu. Čekali ste dugo da biste imali sve neophodne dozvole, je li tako, da bi mogli da se u njoj živi? Hoćete li vi živeti u kući koju ste sami osmislili i projektovali? Meni su već projektovali kuću, moji arhitekte projektovali su kuću za mene, tako da to će biti nešto posebno, jel? Ova kuća koja je sada pravljena, ona je rađena u da kažemo, nezgodnijim uslovima. Znači, tu smo ispitivali i rad po snegu, rad na minus temperaturi, rad po kiši. Apsolutno sve smo to ispitali s ovom kućom. Kad smo je završili, radili smo normalno testiranje sa termokamerama. Temperaturna razlika je između unutrašnjih i spoljnih delova, da kažemo, izolacionih materijala je 1,5 stepen. Samo. To je savršeno. Zato su one izuzetno energetski efikasne. I mi smo jedini mogućnosti, moram to da kažem, takva tehnologija da mi nemamo spratni limit uopšte. Možemo da gradimo kogod hoćemo spratova. Ali izolaciju bez ikakvih problema. Da li ćemo staviti manje, da li ćemo staviti više, veću debljinu, to je samo stvar odabira investitora šta želi. Koliko daje pare. Kod nas je 15 cm izolacija u zidovima. Kompletno objekat ušuškan tako da 1 cm kvadratni nije bez energetske efikasnosti, da kažemo bez dobre izolacije. Zanimljivo zvuči sve što ste nam rekli. Ja vam čestitam na nagradi koju ste dobili i nadam se da će biti još velikih zvaničnih susreta kao što je bilo na sajmu građevine kad su se svi očekivali da se s vama rukuju, jer je bilo jasno da dolazi nešto novo i veliko, ali samo još da to krene u zemlji Srbije onako kako treba. Mnogo vam hvala što ste došli. Nema na čemu, hvala na pozivu. Jovan Nikolić bio moj gost. Javite nam šta mislite na ovu temu na jutro@studio.b.rs i ne menjajte kanal.